osobina. 202. zadatak sam malo što uradio, evo mogu samo da vas uvedem, kaže pokaže su jednačine ekvivalentne, jedna i druga. Što znači su jednačine ekvivalentne? Da imaju iste rešenje, ili da nema rešenja, ali u ovom slučaju su iste rešenja. Šta radimo? Rešimo jednu jednačinu, rešimo drugu jednačinu i uporedimo rešenje. S tim sam završio prošli čas, da znate u prethodnom videu u kojem budemo okačeni, taj zadatak je poslednji, rešenje su -5 i -5, tako da to je to, to je dokaz. Piše pokažeš, znači one jesu sigurno i samo treba da pokažete, da dokažete, okej? Matematički dokaz je jedno rešenje, drugo rešenje, ako su jednaki, možete čak i da napišete tu rečenicu, sistemi su ekvivalentni, jer su im rešenje jedno. Ajmo sad dalje. Znači, prethodnih par zadataka, 200, 201, 2, 3 su bili sistemi i jednačine. Sistemi jednačina i obična linija jednačina. Ovde, ako se ne varam, ako sam sad pogled prema što ste ušli, su brojevni izrazi sa kvadratom i sa korenom. Pa ćemo sad, to isto spada u ovo naše. Krećemo, ne se reći, može, ste spremni? Ko zaštiti puške? Možete i da radite. Pa, bit će vrlo sporo. Ja znam da Čukić ima... Ne znam, ja sam se zvanično čestitao titulu učenih generacije. Ja to je 3 puta do sada. Ali ovo je sad prvi put da se vidimo ovako. Znači, da. Sa tobom smo završili. Izbodovana si i... Ako niste znali, Čukić Nikolija je učenica generacije naše, to je završeno. Druga po bodovanju je, evo vidim je tu, ušunjala se i ona. Nata je druga po bodovanju za učenicu generacije. Dobro, okej. A evo, čuje se i sportiste generacije. Doduše, s tom nismo završili, bodovanje mora da se završi, ali kako kažu nastavnici fizičku koji boduju, pretpostavlja su to ti. Jedino ako ja nešto nemam da stopiram. Tako da budi dobar ovih dana, ja kao razdanim da stopiram. Nikoli ne mogu da stopiram se da sam završio. Dobro, šao na strana, okej, da čujem vrednosti izraza. Prikaži postupak, prikaži postupak, što znači da rešenje ne može se pojavi ni otkuda. Ne može padne sa neba. Pa ajmo, podam. 2 na 3. Možda sam mogu i u nastavku, ali nećete vidjeti, evo odlično. -0,5 na kvadrat. 2 na 3, to je šta? 2 plus 2 plus 2, znači 8 minus, 0,5 na kvadrat. To nije 2,5, pojete računa. 0,5 puta 0,5, skinete zareze, to je 5 puta 5. 25, ali pošto ste množili 2 decimalna broja sa jednom decimalom, mora da vratite 2 decimala. Znači, 0,25. Imate ovaj minus isto. 8 minus 0,25 je 7,75. Ili u glavi ili potpisujte. Pod B, otvorena zagrada. 5 na kvadrat minus 3 na 3, pa sve na kvadrat. Što da nešto tu doredite? Da ovo posmatrate kao binom i da kvadirate binom. Mislim, smete, ali uz pravila kvadiranja binoma. Ali ne smete da kvadirate prvi minus, kvadirate drugi. Znači, to zaboravite, to nije tačno. Ovde se radi kako? Ovde se računa, ovde piše izračunaj vrednost, što znači mora da računamo, dobijemo broj na kraju, ne stepen. 5 na kvadrat je 25 minus 3 na kvadrat, pardon, 3 na 3. 9, 27. To je u zagradi, pa je sve na kvadrat. Znači, 25 minus 27 je minus 2, pa na kvadrat. I sad, molim, svojite računa. Negativan broj na paran izloženac je pozitivan. Znači, nije dobro, minus 24. I pod V, da se podsjetimo i korena. Koren iz 144 plus 2 koren iz 81 minus koren iz 11 na kvadrat. Molim vas, bar prvih 15 super je bilo prvih 20 potpunih kvadrata, morate da znate. Znači, kvadrata prvih 20 broja, da biste mogli da ih vraćate u koren. To smo se dogovarali da. Koren 144 je 12 plus 2 koren za 81, znači 2 koren za 81 je 9 i minus koren iz 11 na kvadrat. Ovi bolji matematični će kažu šta?
Evo smem da skratim kvadratni koren. Smete. Ali šta je problem? Ajmo takmičariti. Mora apsolutna vrednost da ostane. Ok? Znači možemo da kratimo kvadrat. Znači a na kvadrat koren. Skrati se, ali to nije a, nego apsolutna vrednost a. Ok? Ovdje će biti isto, jer je broj 11 pozitivan, ali da je minus 11 bilo na kvadrat. E a onda, kad skratite, 11 je rješenje, a ne minus 11. Znači, mora apsolutna vrednost, da se ne vraćamo sad na tu teoriju, sećam se kad smo radili zašto. Zato što kvadrat prebacuje i pozitivne, negativne brojeve u pozitivne, a koren vraća isključivo za nas, trenutno pozitivne u pozitivne. Ne može da vraća u negativne, nikako i ne znamo šta je koren negativnog broja još uvijek. Tako da moramo da obaziti. Dobro, ovdje je 11, rekao sam, okej? I to je sad koliko? 12 plus 18 minus 11. 9, tako. Ovo je 30, znači 9. Ili 12 minus 11 je 1 plus 100, a ne površimo sam. Je u redu? Je li okej? Nije bilo teško, ali sad 204 idemo stepene i sad ovo da rešamo. U nekom dahu recimo kada je bilo koren šteti, da su dva rešenja, onda sad kada ne radiš, ako bude rezultata nešto. Gledajte ovako, znači... Gledajte ovako, znači pitanje je koliko je koren iz 4. Ne, koren iz 4 je 2. Okay? Znači, koren ne može biti negativan. Znači, koren iz 4 je 2. Ali, šta ste pogrešali? X na kvadrat je 4. Okay? Ovde je x plus minus koren iz 4. Okay? Znači, kada je neki broj na kvadrat 4, taj broj može da bude pozitiv negativan. Gledajte, koren iz 4 je 2. Znači, to je 2, ali ovdje stoji plus minus. Znači, koren iz 4 nema dva rešenja, ali kvadratna jednačina ima dva rešenja. Znači, tu nemojte da pomešate. Znači, koren iz 4 nije minus 2. Koren svakog broja je pozitivan. To je funkcija matematička koju zovemo koren. Ona preslikava u pozitivne broje. Ono što uzme, preslika u pozitivne broje. Za 8. razred, ona uzima pozitivne i preslikava pozitivne. Dobro, to smo rešili. Ajmo sad ovaj zadatak. Moram da obrišemo ovo gore. Šta kaže ovaj? Ovo su sad stepeni, račun sa stepenima. Se podsjetimo malo nekih osobina. Kaže, dati su brojani izrazi od A, B i C. Ne pod, nego su A, B i C brojani izrazi. Poređe vrednost sredstva po veličini, počeo od najmanje. Znači, to zove rastući i prikaže postupak. Šta se ovo znači? Ovo znači moramo izračunati. Čemu vrednost jednaka A, B, C izraza, pa da vidim koji je najveći korak. I ovdje imamo neke silne, znači stepene, očigledno neka petica se svuda pojavljuje, pa se podsjetimo ovih osobina računa. Ajde, 5 na 9 puta 5 na 9, pojela sam 5 na 5. Samo gledam gde da pišem da vam bude... Evo odlično. 5 na 5, a 5 na 1. Znači 5 na 9 puta 5 na 9 i podijelim sa 5. Da računate 5 na 9 stepen, to zaboravite. Znači to zaboravite. Čim vidite izložilac 6, 7, 8, taj račun zaboravite. Dobro, 2 na 6 možete računati, 2 na 7 i 8, to je okej. Ali više od toga zaboravite da se računa. To se radi o osobinama stepena. Znači 5 na 9 puta 5 na 9, to je koliko? 5 na 9 plus 9, znači 5 na 18 i podela na 5. Kako mogu da napišem deljenje? Znači to je 5 na 18 kroz 5, a 5 je 5 na 1. Pa je koliko? 5 na 18 kroz 5 na 1, šta radimo s izložiocima? Oduzimamo, znači to je 5 na 17. 5 na 17 je ogroman broj. Znači trebalo bi ono 2 sata izračunati. Totalno zaboravite bilo kakav način. Mi ćemo da upoređujemo, očigledno stepene ćemo da upoređujemo. B. Evo da prepišem, kaže 5 na 17 puta 25 na treći, 6 na 25 podijeljeno sa 5. Evo. Ajmo sad, imamo 5 na 17.
Ko će ostati? A šta sad radi sa 25? Ja da bih radio osobine stepena jednakih osnova, ja moram da svedem na jednake osnove. Ovde sam imao 5, 5, 5, a ovde su osnove nisu jednake, 5, 25, 6, 25 i 5. Ali 25 mogu napišem kao 5 na kvadrat, pa na treći. I sad da vidim šta ću dole, ja 625 podelim sa 5. Ovde nije loše da podelim. 625 i 5. Da ne pretvaram u stepen, nego da podelim. Može? 625 podelim sa 5 i koliko? 125. 125. Pa ću da vidim B je jednako 5 na 17 i puta 5 na 2 pa na 3. Šta sad ovde radim? Sad množi, molim vas, nemojte zaboraviti. A na n-ti pa na n-ti je a na n puta n. A na n-ti puta a na n-ti je a na n plus n. To su se već podsjeća danas ove osobine, ali evo sam malo pošto se ponovno pojavio. Znači 5 na 6. A dole je 125. Može da pišu kao 5 na treći. 5 na treći, tako. 5 puta 5 je 25, još puta 5 je 5 na treći. Pa je B jednako, 5 na 17 puta 5 na 6 je 5 na 23, a dole je 5 na 3, pa je B jednako 23 minus 3, tako? 5 na 20. Znam li ko je veći? 5 na 17, 5 na 20, jasno je. Tako, 5 na... B je sigurno veći i to, boga mi, za koliko je veći? Za 125 puta. Dobro. I ja još C, jel vidite ovdje što pišem? Ok? 25 na 5 puta 125 na treći. Ali gledajte, meni je sve u osnovi 5, znači moram da pretvorim sve u osnovu 5. Evo prepisat ću 25 na 5 puta 125 na treći. Ajde, C, već smo imali, 25 je 5 na kvadrat pa na 5 puta 5 na treći pa na treći. Ovdje množim 5 na 10 puta, a ovdje je 5 na 9. Pa je 5 na 10 puta 5 na 9, 5 na 19. I imamo A je, da ovdje nisam vodio, A je 5 na 17, B je 5 na 20, C je 5 na 19. Pa ko je najmanji? Može. Najmanji je A. Pa C, pa B. A je 5 na 17, pa imamo još puta 5 puta 5 je 5 na 19, pa još 1 puta 5 je 5 na 20. Znači A je 25 puta manje od C, a C je 5 puta manje od C. U redu ovo? Nije teško, postavili smo se osobina. Dobro, sledeći je koji? 205, ne imamo šta kažem 205. Malo nam se sad morat ćemo da brišemo. I to sam vam rekao, znači vrlo često ćemo ovako da pišemo pa da brišemo odmah. Tako da molim vas pratite u real time kako radimo, što bi se rekao. 205 kaže sledeće, prodavac na pijaci je napravio neobičan cenovnik. Sve cene su izražene, ja sam sad skratio ovo, ali dobro, izražene u dinarima. Ajde, kod sada. Sve cene su izražene u dinarima. Pogledajte kakav je cenovnik. Cenovnik je za matematičar. Ekstra, ja? Dobro. Ekstra je cenovnik, kaže, kilogram jagoda je ovaj brojak izraz. Jabuka, ovaj drugi i banana ovaj treći. Kaže, koliko... Gledajte stvarno na pijaci ovako. Roditelji morali vas da šalju na pijaci. Niko kod njega ne bi kupio. Znači, loši marketički poslije bi bio. Interesantno bi bio, možda bi se neki sliku snimao, možda bi došla neka televizija, ali pitanje kao bi neko kupio. Koliko kod ovog prodavca košta kilogram jagoda? Ovo je Kužić ispitačnog odgovora. 24,80. Ovdje je sad dosta olakšano. Zašto? Pa zato što da jabuke i banane očigledno ne interesuju. Pitanje je samo za jagode. U stvari ovo je nepotrebno znanje. Ovo me ne interesuje. Samo da vidimo još jedno, da koliko kod ovog prodavca košta kilogram jagoda. Samo nas jagode interesuje. Ok? Sam dobro ja razumio da? Da. Što znači, ja odmah stavim jednako kod jagoda da izračunam. Ajmo, 4 puta 3 na 4. Znači 4 puta 3 na 4, 87. 3 puta 3 je 9, puta 3 27, puta 3 81. Minus 4 puta, korist 3 je 6. 6, ok? 4 puta 81,
324 minus 4 puta 6 je 24 i ovo je 300, u dinarima piše, evo ovdje iznad. Znači 300 dinara je kilogram jagoda. Što se mene tiče, ovo je kružić. To je to. A gdje se zadatak? Nije. Ok? Zvučaj da ćemo da ostane, ali zato 206 će nam... Zanimljivo je ovo. Dobro, ja ću da ostavim ovako 206 pa ćemo iznad da ga rešamo ako se slažete. Ovdje ćemo da ga rešamo. Dobro, kaže, šta kaže? Izračunaj vrednost izraza. Jao, i odmah da vam kažem, vi ovako znate gdje ćete dobiti sigurno na završništvu. Znači, 5 izraza da računate, to zaboravite. Znači, imat ćete sigurno 2, 1 ili 2. Vrlo često, na primjer, bude ovako razlomak i decima, pošto da nema decima, na primjer, cijeli brojevi razlomak. Ili onako kvadrat pa koren. To je forma koja je česta, ovako, to od toga nema ništa. Znači, jer mi ćemo sada raditi dati 5 minuta. Možemo čak i se dogovorimo, možda ovaj da kratimo. Ali ovdje ima dosta osobina koje su nam neophodne da ih prokomentarišemo, tako da nije baš mnogo mudro da preskačemo. Evo pod A. 3 puta 2 na kvadrat je 3 puta 4, evo pisat ću ovdje. 3 puta 4, ovdje imate minus, a imate minus 2 na kvadrat, to je 4. 3 puta 4, 12, plus 4, 8. Redu? Ovo nam nije napravio neki veliki kvadrat. Pazite, samo kvadrat negativno nije pozitivan broj, a imate minus isto, znači minus 4. E, ovo je pod B, ajde ga proanaliziramo ovaj izraz. Imamo neko korenje. Ok, korenje. Ali, ovdje ima problem jedan. Sećate se. Ajde. Sećate se ovog problema. Ja sam vrlo često, to jest mi profesori vrlo često vam dajemo ovakve zadatke. Da vas naučimo da, ako izgleda da možete da uradite, to ne znači da smete da uradite. Ovdje, ovaj koren, drugi, je koren zbira. Koren zbira nije jednak zbiru korena. Znači, koren iz A plus B nije isto što i koren iz A plus koren iz B. To je plus minus 1. Ok? Znači, ovo nije koren iz 1 plus, znači 1 plus 3 kroz 4. Mora da se samere. U redu? E, tu je ovdje for. Znači, B će biti šta? U prvoj zagradi je 1 plus, ovo je okej, ovo je količnik, 3 kroz 4. Podeljeno sad. E, ovdje je koren iz 4, ovo mora da se sabere. Jedinica je 9 kroz 9, znači, pardon, 16 kroz 16. 16 plus 9 je 25, znači 25 kroz 16. Ja ću malo da požurim s ovim koracima, ako se slažete da ne bismo gubili vremena, ali ne smete da pređete preko zbire različitih korena. Niti kvadratom. Ni kvadratom, ni korenom. Ni A plus minus B na kvadrat nije isto što i A na kvadrat plus minus B na kvadrat. Ali ovo znam, ovo je kvadrat binomija, sećate se, ovdje ima srednji član. Zato nije. Dobro, ajmo brzo ovo koliko je. 1 ceo plus 3 četvrtine, to je 7 četvrtina, tako? 4 četvrtine plus 3 četvrtine. Ovdje je podeljeno, ovdje je šta? 5 kroz 4, ali pošto delim, to je puta 4 plus 5. Okrenuti, sećamo se. Skratim, pa je to 7 petina. Dobro. Pod V, koji ima zbiljku, a većina vas vidim da ima, provjerajte rešenje, molim se. Ne pogrešamo brzinu. Ovdje imamo sad neke kvadrate, dobro, samo gde ovdje moramo da računati. Šta je pod kvadratom, šta nije? Imate 2 na 3 kroz 3 na kvadrat, to je 8 kroz 9. Pa imamo minus. Pa imamo 2/3 na kvadrat. Kako se biše kvadrat razlika? Gore i dole, znači 2 na kvadrat je 4, dole je 3 na kvadrat je 9. Minus. Koren iz 4 kroz 81. To je koren iz 4 je 2, a dole je koren iz 81 9. I dobro. 8 devetina minus 4 devetine minus 2 devetine. To su devetine, očigledno. 8 minus 4 je 4 i još minus 2. 2. Uff, baš se svojim, ja ovaj levo. I gledaš, nije teško. Dobro, ništa, samo korak po korak.
Razlomačka crta. Minus 2 na četvrtu. Možemo da računamo, rekli smo, to su već brojevi sa kojima možemo. Dvojka do 6. 7. stepena je ok. Posle već dvojka je prestaje problem. A kamo li trojke i četvorke na stepen, to zaboravite. Minus 2 na četvrti, to je 2 na 4, 16 je minus, znači plus 16, tako? Puta 4 na kvadrat je 16, kroz 8 na kvadrat je 64, puta minus 2 na kvadrat je 4, to ćemo da kratimo. Znači minus 1 kroz 8, puta koren 64 je 8. Šta kratim? Kratim, na primer, 16 i 4, 1 i 4. Kratim, 6 i 64, šta mi ostaje? 4 i 1, i šta još novo? 4 i 4, 1 i 1. Znači je 16 puta 16 isto što je 4 puta... Da, to da kažemo... To je 1 kroz 1. A šta imamo ovdje? 1 puta 8. 8 je 8 kroz 1, da. I to se skrati, to je 1, znači imate 1 minus 1. Ovdje je 1 minus 1 je 0. I pod D... opet neki stepeni, 5 na treći, malo presmemo 125, plus 5 na kvadrat, 25, dole je minus 3 na treći. E sad, mojte računati, minus 3, ali na treći, kakav je to broj, pozitivno ili negativan? Negativan, znači neparan izložilac, ako je negativna osnova, minus 1 ima ispred, znači minus 3 na treći je 27, znači minus 27, plus, ali sad ovdje imate minus 3 na kvadrat, to je plus 9. Pa imamo puta, gore je 3 na kvadrat 9, dole je 5 na kvadrat 25. Ajde samo da saberemo ovaj prvi razlomak, 125 plus 25 je 150. Dole je minus 27 plus 9, to je minus 36 puta 9 plus 25. Definitivno ćemo da kratimo, tako? 36 i 9, 1 i 4, samo ćemo ovdje računati. Minus je tu, 1. Kratimo 150 i 25, 1 i 6. Ostalo je i 6 i 4, ali ako ne vidite, bit će 6 kroz minus 4. Tako, skratim sa 2, to je 2 i 3, je to minus 3,5. Je okej? Dao sam malo gas, ubrzo sam, dugačak je dosta zadatak, ali ovdje mi je najbitnije da ove osobine neke ne pogrešimo. Pri primjeni osobina. A ostalo samo polako se računamo. Uvijek se čuvaš. Ali ovu stranu smo završili. Imamo šta nas očekuje na sledećoj stranici. Opet vrednosti izraza. Dobro, ovdje ćemo sad da se ponovimo, znači idemo na shopping. Hoće skoro shopping za matursko večer. Napisali ste minus 27 plus 9. Ovdje sam pogrešio. Minus 18. Dobro, sad sam izbrisao. Čekajte, dobro, odlično. Minus 27 plus 9 je bio. Tako? Minus 18. I dobro, bilo je ovdje još puta, kako već, jedna osmina puta 8. Pardon, minus jedna osmina. Da, on je 26 nego 18. Pa kad se skrati je 2 i 1. Pa je to u stvari šta? Izvinite, znači 6 kroz minus 2. A to je minus 1. Dobro, pratite, molim vas, znači... No, evo okej sad. Dobro, imamo i revizora. Neće, to se zove kako nadzorni odmah, kontrola. Dobro, ostavit ću vam ovaj od D. Da pročitamo šta nam se krije u 207. 207 kaže da čuje vrednost izraza A 0,5, pa sad osnova je 0,5. Samo se podsjetimo sad ovih osobina sa osnovama. Ovde naravno, čim vidite ovo na 15. odmah isključite bilo kakvu mogućnost da 15 puta pomnožite 0,5 sa sin sa ovo. Znači to ne smije da vam postoji kao opcija u glavi. Ali evo nastavno što mislim, može. Kako ćemo ovo? A ovo je deljenje stepena nekih osnova. Znači 0,15 na 15 i bolje su 0,5 na treći. To je minusa, tako je se deli. Znači to je 0,5 na 12. Dole je
0,5 puta 0,5 na kvadrat 2 na 5. To je 0,5 na 10. Pa je gore 0,5 na 12, a dole je, ovo je na prvi, 0,5 na prvi puta 0,5 na 10, to je 0,5 na 11. I ovo sad kad se, pošto je deljenje u pitanju razumnog crta oduzmem, imamo 0,5 na prvi ili samo 0,5. Znači, vrednost ovog izraza je 0,5. Znači, polako s ovim osobinama, da vas podsjetim do toga. Imali smo dosta problema kad smo radili to reducenju različnim stepeni. Dobro, 208, manje nećemo da pomeramo, imamo mjesto da računamo. Kaže, oboj kružići ste tačnih jednakosti. E, sada vidimo šta je ovo tačno. Da li je koren iz minus 2 na kvadrat isto što je koren iz 2 na kvadrat? Ako niste sigurni da su minus, začunajte. Koliko je minus 2 na kvadrat? 4. Koliko je koren 4? 2. Koliko je 2 na kvadrat? 4. Koliko je koren 4? 2. To znači, isto je tačno. Ovo je tačno. Ako ćete da kratite, šta će biti ovdje? Kad skratite, bit će apsolutna vrednost broja minus 2. A ovdje kad skratite, apsolutna vrednost broja 2. Da to je isto? Jeste. Ok? Znači, ovo jeste tačno. Naravno, fora je da ne razumete kako ovo funkcioniše, kažete da nije tačno, ovdje imate minus 2, ovdje imate 2. Svako, znači, ako nekome na ulici pokažete ovo, ako nije baš prošao pored matematike često u životu, on će reći, pa kako može da bude, ovdje imaš minus 2, ovdje imaš 2. Dobro. 2 na 2 na 3 i 2 na 5. Je to tačno? Nije, zašto? 2 na 2 na 3 je stepen stepena. To je 2 na 6, tako je. Znači množi se, to smo malo prepominjali. Tu je bila fora, da ne znate, to su bili. Minus 2 na 3 puta minus 2 na 5. Da li je to 2 na 8? Jeste, gledajte, minus 2 na 3 puta minus 2 na 5 je minus 2 na 8. U stvari, evo da ću. Minus 2 na 8. Ali minus 2 na 8. Je to pozitivno negativan broj. Paran izložen, znači to je pozitivan broj, to je isto što je 2 na 8. Jer 8 puta se minus pojavlja u proizvodu. 8 puta kad minus može se smanjiti s ovom, to je plus. 9 puta je veći problem. 9 minus je minus. I koren iz minus 2 na kvadrat. Znači ovo je tačno. Nismo zaokružili. Ovde, jeste, rekli smo, možemo skratiti za minus 2. Znači ovo je tačno. Dobro, znači 208 ima čak 3 kružića. Ako nismo nešto pogrešili, nismo. Ne gledam, pošto malo slabije se vidi kraj kada. Molim, ovo je kružić, da. Da, evo, da vratim ispred tačnih jednakosti. Ajmo dalje, 209 i ovdje nas sad treba račun, pa ću malo da podignem da bismo mogli da računamo. Kaže da čujem vrednost izraza. Dobro, ajmo, znači... Naravno, uzmite ta rješenja proveravajte, da nismo nešto izgrešili u računu. U stvari i da vidite da su rješenja tačno, možda ima grešaka u rješenju. Mislim da smo možda čak i našli neku grešku. Neko me pitao pre par nedelja za neko rješenje, pa smo videli da nije tačno. Dobro, izračunaj vrednost izraza, prikaži postupak, opet imate 3 izraza, pardon. Vrlo je slično, polako, ajde. Minus 2 na kvadrat je 4 puta 4 na kvadrat je 16. Dole, sad mojte računati, minus pa 2 na kvadrat. Znači, minus 2 na kvadrat nije isto što je minus 2 na kvadrat, tako? Ovde je minus van stepena, a ovde je minus u izložilicu. Pardon, u osnovi, pardon. Minus, to je minus 4 puta 2 na treći je 8. Minus 1/4 puta koren 16 i 4 kroz 1. Skratimo. 1, 2, skratimo. 1, 1, imate ovaj minus vam je ostao, pa će to biti šta? Minus 2, tako? A ovdje imate 4, 4 kad skratite 1 i 1, pa je minus 1. Tako da je ovdje minus 3. Kod B, razlomak se kvadrira, znači gore kvadrat, dole kvadrat. 4 kroz 9. Tako.
minus, aj sad, minus 1 na treći. Tako je, minus 1 na treći je negativna jedinica, sećate se, znači stepen broja minus 1 ima takozvani alternirajući znak. Alternirajući znači da stalno menja vrednost, jedna druga, plus minus, plus minus, plus minus, plus minus. Znači minus 1 na kvadrat je 1, na treći minus 1, na četvrti 1, na peti minus 1, na šesti 1, na sedmi minus 1 i tako dalje. Minus 1 na treći je minus 1. Kroz 3 na kvadrat je 9. Čivate 4 devetine, ali gledajte sad, imate minuse gore i minus. Znači, ovo je negativna 1 devetina, tako? Pa imate minus 1 devetina, to je plus 1 devetina. Pa je to 5 devetina. Znači, u svakom ovom zadačiću ima neka fora koja može vrlo lako da vas dovede do pogrešnog rešenja. Ovde, koren iz 4 kroz 25, to je... sad samo završim, moram. Evo da stigao 210. Znači, 2 kroz 5 minus, ovde imate koren iz, ajde kvadriramo ovo. 4 kroz 25, znači 2 petine minus 2 petine. Tako, to je... Dobro.